dečka, da jednostavno ne gajiš takve emocije prema i to je bilo pre 2,5-3 godine. A ti porekli da nije tako, evo. Ustani, reci. Dobro znaš kad sam tebi to rekla i zašto sam ti to rekla, tako da... Pa zašto, ajde reci. Pa ne, uopšte nije to reći. Vrlo dobro znaš. Čekaj, Milane, reci šta si te ustani. Uopšte... Hoću da kažu šta ustani. E, ja mogu njemu da kažem, njemu da odgovorim. Milane, ja imam stvarno od zabavu. Naravno. Htjela si da kažu šta je... Uopšte neću, ja kad sam pričala sada o ovome sada, ja nisam iznosila detalje, niti ću iznositi detalje kakav je on bio i šta je radio, tako da hvala. Ali sve što je radio, sve što je to sve slo posle toga. A Kristina je povedala jednom, sudija! Ne, ja sam kod slobo. Ne, kaj Kristina je jednom. Ljudi, ljudi, sam ja čovjek koji ne priznaje svoje greške. Ja sam sve za ovim stolom ustao i priznao. Kad nešto uzaserem, ja ustanem i kaže, ja sam zastro, ja sam priznao, ja sam to razio. Šta ne mislim to? Šta ne mislim to? Ne zanima me. Alo, ja ustanem i pričam, pa 10 miliona ljudi svoju grešku. Milane, izvolite. Zato što ste saznali tu grešku. Milane, sam je te.